dan, dragi gledaoci. Dobrodošli u još jedno izdanje emisije What's Up. Moje ime je Aleksandra i možemo da počnemo. Film Usta puna zemlje četvrti je film Apolon produkcije, koji će se naći na velikom platnu, a njegovo premijerno prikazivanje bilo je na zatvaranju 51. međunarodnog festivala. Hollywood na srpski način. Ova specifična drama ujedno je i poslednji film Puriše Đorđevića. Reč je o adaptaciji istoimenog romana o čijoj je ekranizaciji legendarni reditelj decenijama maštao. Film je nagrađen i nagradom za najbolji srpski film ovogodišnjeg festa. Pa mogu da kažem da mi je velika čast. Prvo što je Apolonov film, a drugo što sam ja producent filma koji zatvara ovogodišnji fest. I ono što je najvažnije, to je što sam dobio poverenje Puriše Đorđevića, reditelja, da ovaj film uradimo zajedno, da budem producent ovog filma. On je imao 92 godine i samo 15 dana posle finalne montaže koje je imao prilike da vidi, nažalost, preminuo je. Tako da je ovo njegov poslednji film, ali Puriša je svakako najveći srpski filmski reditelj, tako da velika nam je čast i zadovoljstvo to što upravo naš film zatvara ovogodišnji fest. Ali moram da kažem da je film urađen onako umetnički, festivalski, na vrlo jedan poseban način, i Usta puna zemlje kao jedno od najvećih književnih dela, rekao bih, u raznim enciklopedijama se nalazi na prvih 1000 pozicija književnih dela svih vremena, uključujući Homera, uključujući Bibliju, uključujući beskonačno veliki deo, veliki broj prepoznatljivih književnih dela. Bila je čast i ekranizovati jedno takvo književno delo, koje govori naravno o ljudskoj prirodi, govori o prirodi rulje, kao i Šćepanovićevo drugo delo, Smrt gospodina Goluže, koje je isto jedan od mojih omiljenih, rekao bih, književnih dela, ali i film je, još sam dete bio kad sam voleo taj film, tako da predložit ću ili ću doneti odluku, pošto imam na svu sreću većinski kapital ili apsolutni kapital u Apolonu, tako da ću doneti odluku da možda uradimo i remake Gospodine Goluže. U svakom slučaju očekujem da publika razume jedan potpuno poseban rukopis za koji je Puriša Đorđević meni više puta rekao da ima baš želju da na taj način uradi ovaj film, i bez obzira što je samo snimanje proteklo u nekakvim sinusnim oblicima, imao je svojih visokih tačaka pa padova, na kraju kada je pogledao ceo film rekao je ovo je film za Oscara, što je bilo na ponos i meni i celoj ekipi. Tako da, evo, vidjet ćemo večeras. Nadam se da će beogradskoj publici da se dopadne. Uloge su poverene sjajnoj glumačkoj postavi, a kroz lik glavnog junaka Marka, kog tumači Radivoje Bukvić, prikazana je priča o odrastanju i životu, o putu koji svaki čovek prolazi od rođenja do smrti. Na ovom ostvarenju radio je veliki tim vrhunskih profesionalaca na čelu sa Željkom Mitrovićem. Tu više sa produkcijom se ne postavlja pitanje, zato što velika ekipa ljudi radi u produkciji koja je specijalizowana za kinematografsku umetnost, i tako da i oprema kada je u pitanju. Znači, tu više skoro da nema dileme da li možemo da izvedemo bilo šta što vidimo da se izvelo negde u svetu kada je produkcija u pitanju. Ali opet, sam vibe filma, sam rukopis filma, rukopis reditelja, direktora svetla i naravno glumačka ekipa uvek naprave od nekakvog sadržaja dobar ili manje dobar film. Tako vidjet ćemo. Ja očekujem da će ovo da bude film koji će sigurno biti dobro pozicioniran na nekoliko svetskih festivala, a s druge strane
mislim, previše komercijalnih projekata radimo. Vreme je da uradimo i neke projekte od kojih ne očekujemo potpuno ili full komercijalizaciju. Streaming platforma Pink Media Grupe i Željka Mitrovića definitivno menja kulturni život Srbije. Pored filma Usta puna zemlje, posebnu pažnju posetilaca festa privukao je i još jedan film Apolon produkcije, Troje, reditelja Petra Pašića. Prvi lokalni servis za gledanje filmova i serija pokrenuo je i inicijativu za snimanje čak 52 filma godišnje. Svakako u lepezi onoga što ćemo mi uraditi kada je ovaj projekat 52 filma godišnje, to treba da kažemo, to nije 52 filma, to je 52 filma svaki godin. To što nećemo stići da uradimo baš 52 za godinu, nego ćemo za godinu i po ili dve, u svakom slučaju obogatit ćemo srpsku kinematografiju, koja je danas kada saberemo sve i oduzmemo cijela srpska kinematografija sa sve partizanskim filmovima, ima recimo 600-700 filmova, u svakom slučaju ispod 1000. Kada neko 50 filmova na to pridoda svake godine, to je onda veliki uspeh za srpsku kinematografiju i za, rekao bih, srpsku kulturu i umetnost uopšte. Tako da, zapravo, raste fundus, raste kulturna baština Srbije. Tako da vidjet ćemo, ja očekujem da ćemo to nastaviti ovim tempom i da će to biti sve kako smo planirali. Ali opet da ono što da se samo doreknemo u odnosu na tvoje pitanje, vrlo je važan taj moment da smo na ovom festu od festove komisije, zapravo od njihovog umetničkog odbora, dobili priliku da dva filma budu izabrana za ovaj fest. Tako da nam to posebno imponuje i doživljavam to kao posebno priznanje. Pink pomera produkcione granice dokazi i najava Željka Mitrovića koji će za nekoliko meseci otvoriti i najveći digitalni studio na svetu, Leonardo, u kom će nastajati nova filmska magija. Drugo veče solističkog koncerta regionalne muzičke zvezde Saše Matića održan je 9. marta, a mi smo zabeležili samo najzanimljivije detalje. Da li ste se odmorili? Da li ste se uopšte slegli u utisci od sinoć? Nisu još. Pravo da vam kažem, ja sam posle koncerta sinoć došao odmah kući, ali nisam zaspao do pola četiri, dok se malo spustio adrenalin, dok su se slegli utisci. Nisam mogao da spavam, ali ako mi verujete, ja sam jutros imao i trening. Jel? Jesam, tako da moj prijatelj Goran OK Band se čudi, kaže, ti si imao koncert, imaš i večeras koncert i trenirao si. Kažem, da, trenirao si. Kada možemo da očekujemo taj neki balans žarova između tebe i njega i da napravite nešto? Ko zna, moguće, ako napravimo nešto valjano što nam se svidi obojici, nikad se ne znamo. Saša je velik pevač, nije lako pevati s njim. Ja znam to i u kafani kad odatim u mikrofon. Saša je mnogo nezgodan pevati s njim. Ma nisam ja zahtevan pevač, nego oni se svi nešto kao ono, kao gde posle tebe. Ma daj bre, pevaj, majstor, nema mi zezati. Nema to nikakve veze. Mi svakako imamo ta naša lepa druženja i uopšte je lepo provoditi vreme sa ljudima kao što je Goran OK Band. Sada kada bi morao da opišeš u dve rečenice ukratko od početka tvoje karijere do sada i evo sad ova titula vrhunskog pevača, puna arena, jedna, druga, mogla i treća, kako bi opisao sve od dve rečenice? Ne bih ništa menjao na početak da se vratim, istim stazama bi pošao i na ista mesta došao. Je li dovoljno? Dovoljno. Evo, juče arena, danas arena, pa onda Beč. Nije. Prvo Kopaonik, pa onda Beč. Ali kako i trening? Kako sve to? Odakle energija, snage? Znate šta, kad vi večeras ili sinoć ili sutra na Kopaoniku, nije važno, dođete na tu scenu i u stvari shvatite kolika je to armija ljudi koja vas voli i podržava. Pa evo i vi večeras ovde svi. Imali šta? Imali, onda je to
logičan odgovor na vaše pitanje odakle toliko energije. Pejović juče imao svoj koncert i svoj... Evo Pejović je večeras tu sa tobom. Hoće zapravo... I opet ćete biti zajedno u Beču. Bićemo zajedno u Beču i večeras smo zajedno i... Eto, dokaz da... da mi nismo u stvari nikakvi rivali ni konkurencija i da prava prijateljstva na estradi postoje. Da sam zaista srećan i ponosan zbog njega jer ovo je zaista veliki uspjeh, tako da svaka čast, bravo. Da se prisjetite vi vaših onih dana kada ste Arena. Dan pevali da. U Areni. Da, ja sam tri Arene imao do sad, da. Tri Tašmajdana pa ćemo vidjeti. Sinoć sam bio u Kragujevcu, sutra sam u Celju u dvorani, preko sutra smo Sale i ja zajedno na koncertu u Beču, tako da... Ovo su za 8. mart večeras, pošto je svično stavali pa nismo. Da, pa ja sam njemu objasnio nešto, mi cim 8. martom nismo u ljubavi. Ovaj, mislim, mi to nešto ono. Naravno, ja poštujem. Ja sam zagovornik onog da svaka žena treba da ima svaki dan 8. mart, a ne samo jedan dan da bude. Da me neko možda pogrešno ne shvati sa jučerašnjom izjavom. 8. mart je dan kad treba, u stvari svaki dan treba bude 8. mart za žene. Da ih mi muškarci tako, da vas cenimo i da vas poštujemo i da... Ali vi ste u porodici blaženi među ženama. Pa jesam, hvala gospodu Bogu. Za kraj pitat ću vas samo kako ste zadovoljni utiscima nakon što je izašla vaša pesma? Sjajno, mislim, ja i kad smo snimali sam, mi se dopala ta pesma jako i sad, kao što sam sinoć nekom od vaših kolega rekao, to je pesma koja mora malo se sluša, mora da... ima neki svoj put. Nije pesma na prvu, što mi u nekom našem žargonu kažemo, na prvu u glavu, nego je pesma onako za slušanje i da ide, da teče, a i mislim da je spot dobar zaista da ide se pogleda. Koliko pesmu čekate večeras? Mnogo toga ima, stvarno, ne znam šta bi izdvojio, a na prvom mjestu ja volim njegove balade, stvarno, na prvom mjestu su balade, ono, ima toga brdo. Znam, sve znam ko su gosti, da. I njega čekam isto, i njega čekam čujem. Jeste se odmorili, jeste spremni za nastup večeras? Pa ja sam sinoć imao koncert u Nišu, u Čajru, i stigao sam da spavam jedno 5 sati, skroz dovoljno. Tako je bilo u Nišu? Bilo je stvarno prepuno, ja sam prezadovoljan, ljudi su me ono, dočekali stvarno srdačno, pevali celu noć sa mnom sve pesme od početka do kraja. Fenomenalno je bilo, baš za poželjeti. Ja sam čuo da je postavljen rekord, što se tiče poslednje vreme. Pa sad to neki kažu da je jako teško tu halu napuniti u zadnje vreme. Ja sam stvarno predstavljam, bilo je mnogo ljudi, bilo je, ja mislim, skoro 7000 ljudi da je bilo po nekim proračunima. Ja sam stvarno presrećan. Prvo da se zahvalim Saši na pozivu, što me je pozvao da budem gost, ono to mi je velika, velika čast. Saša Matić je jedan, prvenstveno moj prijatelj, mi smo, mislim, braća blizanci, mislim, on ima blizanca, ja imam blizanca i znamo se stvarno dugo godina i drago mi je da sam eto došao i ja, da kažem, na taj neki nivo, da to bude opravdano da ja budem gost na njegovom koncertu i... Puno mu hvala, on je neko na koga se ja već godinama ugledam kad je ovaj posao u pitanju veliki profesionalac i nekako bi volio da eto idem i ja njegovim stopama. A kad biste mogli da birate Dejan ili Saša? Pa oni su meni, kako da mogu da razdvojim, te stvari se ne razdvajaju, mislim, oni su meni i jedan i drugi braća, kao braća. Ili postoji mogućnost da možda vaš četvoricu gledamo zajedno na sceni? Pa to bi zanimljiva ideja, mogu ti reći, možda se nekad ostvari. Ono što je jako zanimljivo, evo, Sale ide i za vikend u Beč, ideš i ti u Beč? Da, mislim da smo ovog vikenda više nas u Beču. Da, da. Dosta nas, nekako, ajde, poznat si Beč kao balkanski, kao, kažem, da, juga grad. Da. Da li možeš da zamisliš sebe u sad nekom narednom periodu da te neko pozove u Arenu? Mogla bih da zamislim, mogla bih. Mislim, nikada se ne zna šta nosi dan, šta nosi noć, ali mislim da svako ko uđe u ovaj posao treba biti spreman na sve ono što mu taj posao može doneti. Tako da ne bih imala problem sa time, zaista. Evo, malo pre čula si i Pejović i Sale su rekli da ženama bukvalno treba biti
8. mart svaki dan. Naravno. Da li se ti slažeš sa tim? Naravno, ženama treba biti 8. mart svaki dan i ženama treba poklanjati pažnju svakog dana, iznova i iznova. Mnogo toga se izdešavalo i mnogo toga se promenilo. Jedino se niste promenili vi i dalje ste ostali najbolji na svijetu. A sada slede najaktuelnije vesti sa društvenih mreža i portala. Rukometaši reprezentacije Srbije pobedili su selekciju Norveške 25-24 u trećem kolu grupe 2 kvalifikacija za evropsko prvenstvo. U novosadskom Spensu pred skoro 7000 gledalaca golom Uroša Borzaša u poslednjim sekundama utakmice naši rukometaši došli su do bodova koji Srbiju vode na prvo mesto u kvalifikacionoj grupi. U četvrtom kolu kvalifikacija Srbija će 12. marta igrati u Norveškoj. Proslavljeni srpski pozorišni filmski i televizijski glumac Tanasije Uzunović preminuo je na klinici za urgentnu medicinu Vojno-medicinske akademije u Beogradu. Rođen je 1942. godine u Nišu. Završio je studije glume na Akademiji za pozorište, film, radio i televiziju u Beogradu. 2005. godine je penzionisan. Dobitnik je Sterijine nagrade i Oktobarske nagrade grada Beograda. Mada je igrao u preko 50 televizijskih i filmskih ostvarenja, publika ga najviše prepoznaje kao Rajka Maleševića iz serije Moj rođak sa sela. Glumica Matea Milosavljević je veliki avanturista, a zbog ljubavi se svojevremeno odlučila na jedan potpuno nesvakidašnji korak. Naime, Matea je svojevremeno otkrila pojedine detalje iz svog privatnog života, a da joj avantura nije manjkalo dokazala je kada je ispričala da je jedan period života provela tako što je sa tadašnjim dečkom živela u kamperu, i to na parkingu Ade Ciganlije. To je jedno predivno iskustvo. Živela sam u kamperu sa tadašnjim dečkom, jer je to bilo jedino njegovo stanovište u tom trenutku. Upoznali smo se na Adi Bojani, pa smo bili malo na Kopaoniku sa kamp kućom. I onda je na red došao Beograd i jedino gde smo mogli da stavimo kamper, to je bio parking Ade Ciganlije, ispričala je jednom prilikom Matea. Dragi gledalci, to bi bilo sve za danas. Nadam se da ste uživali, a mi se vidimo već sutra u isto vreme na isto mesto. Do tada ostanite uz Red TV. Vidimo se!